Sanguíneo. É você. Get Lucky festivalska himna godine. Nemoj bre toliko da pušiš, blin. Dakle, znaš ti koliko ja pušim? Pa ne znam, čuo sam ti recimo danas da si dva put zapalio cigara, ovo ti je drugi put. Ova mi je druga, da. Pa. Mislim, kad si već ušao u to, prvo si rekao će ostaviš, obećavao si, ajde, nisi u red. Ono što trebaš onda sada uradiš je da se kontrolišeš. Kontrolišem se tato po 5-6 možda. Znači sa Ezom gradim Trinity, tako beš, da. Da. Da, će ga graditi. Kork je, eto, ovo je ovo. Dobro. Fage. Ja šta da uzmem? Ajde, oćemo. Čuti, malo sam u UN. Kupio sam juče 450. Tamo sam počeo ovog bunda da igram ovo sa sad kabana, imate. Eva ti je jedini top sa koje... Tri nam je ne može kad je neko range da te to je zajedno. Dosta teško. Ali igram ga stalo. Ali igram ga stalo, tako da je zajedno. I'll make my 30 seconds until minions spawn. Teo sam da mi, da iznastakujem stan. Kako? Pa, 4 puta bacim spell i onda sljedeći spell mi je stan. I'm centuries ahead of them. Ko nam je dole, Adike? A, pa da, znao sam, Lucy. A ko je jungle? All systems charged. Sad mogu i bolje. Sounds apocalyptic. I'm in. Hoću ga smajiti. Maš, to je mi kradi što će. Sada ćeš da viš koji damage ima N. All systems charged. Ne smijem s njim da razminujem. Što je nepogoda? Pa mislao sam njega. Pa stanovao sam nju uvek kad staneš cepen. Pa dobro, što si nju stanovao? Čisto oko da ti vidim. Da mi ja. First, none.
Give me the port. Ujevate, su nas pri tebi. Ubijamo ga sad sljedeći put, samo da me ne ubije on trg. Pusti se, dosta smo izpušali. Sad imam stan. Pa nisam stanovao. Morat se vratim. Pa mora se vratim i da ne drugim. Da znam. Čekaj ovaj da proizvijem. Uje. Pipne li me jednom, bate ja sam gotov. Uuuu. Pa mislim prijatelju, ama. Višta. Ha? Nemoj više da te pipka, pokuši da tako ostaneš. Mnogo imam na ovaj range. Sve sam triple izgubio. Beži. Sad sad. Dobro. Ako se vratim, jebi ga. Gdje će se vraćaš, bete? Hajde, Held sam uzeo šta je bilo. I'm centuries ahead of them. Šta? Šta hoće? Grimdark future. Too easy. Ne znam. What was that for? Pa nema veze. Beži, beži. Ups, ups, ups. Begaj, begaj, ima dva. Dobro, sad imam stan, da znaš. I čuvam ga da kad krenu baš na nas. Isto trebamo, isto kad dobijemo ulti, čekaš i ja kad bacim ulti, ja ću da ih stanujem. I onda ti bacaš svoj odmah, da budeš spreman. Dobro, nemam još, čak nisam ni na pola. Ajde be, pa toliko. Ne znam kako mi popuski. Ne znam, bate, koliki ima damage. 97. Pa, izgleda smo slabiji. Posebno nego neko. A kakvi su ti masteri? Okej su. All systems charged. Šta? A, to nije prišao.
mislio da je ona naša. Nemam pojma. Imaš za ulti, baci ovdje. Nego nemam zašto, ali dobro, bolje nego da budem sam. Fage Hardline. Ok, tako uzeti sve kako mi kažu. Ajde, jedan plaviću. All systems charged. Sad imam 117, baš mi interese koliko je on ima. 112, imam veći damage od njega. 46, 42. Pa imam sve više od njega. Da, on ima samo lifesteal. Čekam tvoj ulti da se spremi. Imam ulti. Imaš, onda dobro, onda čekamo sad moj stun. Ja! Promašio sam ga. Misklik. Preživao sam. Dobro sam zero. Ops. Da me je ubio, jaoj. Samo je bad signaj, da ostaneš još, samo ne koristi mana. Parma i auto tekoj. Uf.
Izvini moj, ovoje, šta su radili sad? Ali taj stan od Danny, kreni sebe tata. Gle, kako ih skidam, opa. To ovo je glupo, ovaj ti medved dođe tu i onda... Pa dobro, ja mogu da mu kažem da dođe ovdje, ja mogu da mu govorim. Možda mu govoriš, a? No. Da, pa evo ti, pogledaj. Viš, sad se on kreće. Kako, kako mu govoriš? CTRL, brže. To ti isto i kod Mordekaisera i svih tako što trebaš nekoga. Imaš tako mimo. Ne, ovo smo samo ovaj... Ua, loga, healuje. Znaš kako skida damage, sad se sad mi je palo na pavet, pa tomu nam i daje. Dobro, daj to. Imaš ulti, imaš, spremi se. Što? Budi spreman, pa da ih ubijam. Veoma daj. Oni misle da su jači, ali sad ja kad bacim u ulti mnogo. Ajde. Jao! Nekako smo se izvukli. Pa nas genkuje, pa nas genkuje, brate. Pa mora da su drugari. Grimdark future, ha? Too easy. An enemy has been slain. Bravo. Give me the coordinates. Šta bi? Ubio si. Ne, mene ću ubiju. Shut down. Možeš ti samo... E, sad ne možeš, sad ne možeš, sad ne možeš. Tako. An enemy has been slain. Ajde be, dođi be. Evo, idem. Zajebi, zajebi, mora se vratim, ajde, uzimam Trinity Force i... Ivane? Slučajno sam ubio, da znaš. Dobro si uradio. Ma nisim pucao sam u njih, razumiješ, sad pucao sam ja u njega, ali ona se podmetnula ispred njega, iskreno ti kažem. I'm centuries ahead of them.
An ally has been slain. Ovaj me pita za why magic penetration boots, ali ja tako, tako je, ovaj, pa kad je build? Pa uzmi magic penetration. Pa da. Treba, ko te to pita? Pa Lee, pogledaj. Ma pusti ti nje. Killing spree. I'll make my own future. E sad već, to znači damage pravilno, znaš? Sad sam već opisao. Sad je, da kažem... Imam ulti sad za 10. Ali ja nemam. Mislim sam da si baci ulti. Nisam. Pa kako da vidim da bacaš ulti? Pa izađe ogroman medve. A, medve, da, da. Ja sam mislio vatra, zaboravio sam, ne znam što sam. Hajde. Zašto ne znam? Hajde, uzmi ovo. Hajde, pa izvim. Zasvrbeo me nos. GG, sredali su. Mogli su još biti. Ajde ću biti rošnu.